Uslovi Evropske unije, osim Kosova, naravno su poznati, tu su pre svega privatizacije. Da li mislite da je dobro što je objavljen spisak svih kompanija na koje se proveravaju? Imali smo slučaj sa Agrobankom, pa su onda neki ljudi prebegli, doduše vratili su se. Da li im to prosto šalje poruku da oni mogu da odu negde, zato što se zna taj spisak privatizacija i da se neke stvari ne reše upravo zbog toga? Taj spisak nije nov, nije da smo ga sada prvi put videli i da smo sada čuli da treba preispitati sve te slučajeve. To je spisak, odnosno izveštaj koji je napravio Savet za borbu protiv korupcije dok je još Verica Barać bila živa i dok je bila na čelu tog saveta, i Evropski parlament je uzeo na sebe da se pozabavi tim spornim privatizacijama. Naravno, u interesu i države Srbije da se sve nedoumice oko ili šta god postojalo oko svih tih privatizacija da se to reši. U interesu i naših građana koji su oštećeni u nekim privatizacijama da se ti slučajevi reše. Tako da ja zaista mislim da kao odgovorna država mi sve te stvari moramo da isteramo do kraja. Ali ne insistira Evropska unija samo na tim spornim privatizacijama. Ono na čemu oni insistiraju, a što je dobro za nas, jesu te unutrašnje reforme. I ja ću uvek više insistirati na tome, jer kada vam neko traži da postanete država u kojoj je vladavina prava, to nije uslovljavanje, to je nešto od čega samo mi možemo da imamo korist. Kada vam neko kaže borite se sa korupcijom, pa naravno da treba da se borimo sa korupcijom, odnosno protiv korupcije, i da je svedemo na onu neku prihvatljivu meru. Znači, to nisu uslovljavanje Evropske unije, to je nešto što i mi sami moramo da uradimo. Moramo da stvorimo i tu efikasnu tržišnu privredu, to jesu sve kriterijumi koje su druge zemlje morale da ispune pre nego što su ušle u Evropsku uniju, ali to jesu stvari zbog kojih je život građana u tim zemljama postao mnogo bolji nego pre ulaska u samu uniju. Da se vratim samo na još jedno pitanje iz privatizacije. Litvanija nije potpisala SSP, priča se da je to zbog privatizacije BIP-a. Da li imate kontakte sa njima i šta se radi po tom pitanju? Da, i kad sam bila u Briselu i razgovarala sa komesarom Fileom, on je rekao da će pomoći, da će razgovarati sa zvaničnicima Litvanije, upravo da Litvanija ne ostane jedina zemlja koja još uvijek nije ratifikovala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, ali su onda Litvanci naveli mnoge razloge zašto to nisu učinili, pa između ostalog im je smetalo zašto je Srbija preotela Litvaniji predsedavanje OEBS-om, pa zašto je Vuk Jeremić preoteo mesto predsedavajućeg Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, ali to su sve politički razlozi koji mislim da nisu bili presudni u toj odluci Litvanije da još uvek ne ratifikuje, već pre svega te dve neuspele privatizacije, jer njihovi investitori naprosto nisu bili ni odgovorni ni kredibilni. To se tiče i Azotare Pančevo i Beogradske industrije piva, jer nemoguće je da u ovoj zemlji sve pivare, osim Bečejske, ja mislim, budu privatizovani i da sve posluju s profitom, a da, eto, litvanski investitor nije mogao da na pravi način u skladu sa zakonima države Srbije privatizuje Beogradsku industriju piva i da ona u centru grada stoji zarasla u korov. Ja sam, inače, čim sam se vratila, poslala komesaru Fileu apsolutno sve informacije o tim spornim privatizacijama i on je obećao da će se zauzeti za nas, jer službovao je dosta dugo u Litvaniji, poznaje sve političke aktere na sceni Litvanije, ali s druge strane mislim da bi mi morali mnogo više bilateralno da sa Litvanijom sada uspostavimo i komunikaciju i da probamo da ovaj problem rešimo. Ono što u celoj ovoj priči malo usporava, što celu ovu priču malo usporava, jesu izbori u Litvaniji u oktobru i parlament nije još uvek stavio na dnevni red ratifikaciju sporazuma sa Srbijom, a da li će to učiniti pre izbora, teško. Ako se to ne učini pre izbora, onda sledeći rok je tek proleće sledeće godine, jer oni imaju pauzu do tada.
Razumem. Da li mislite da će ovi uslovi koje je stavila Evropska unija, ovaj izveštaj koji će biti objavljen u oktobru, on je već praktično kao i uvek pripremljen pre leta, nešto se malo dopunjuje i on neće sigurno biti onako pozitivan kao možda neki prethodni. A da li bi sledeće godine, do sledeće godine mogli da ispunimo ono što se od nas očekuje i da do sledeće godine, do kraja, na primjer, sledeće godine dobijemo datum za početak pregovora? Mi datum želimo da dobijemo što pre i da otvorimo pregovore, jer tek onda kada se to učini, proces evropskih integracija postaje bespovratan. Znači, ušli ste u sistem pregovaranja, bavite se onim konkretnim poglavljima, svim ostalim što se od vas zahteva, što su prošle sve zemlje, ali treba budemo realni, do kraja godine ostalo još 3 meseca i naprosto ne može se nadoknaditi period koji ove godine je propušten. Imali smo izbore, imali smo kampanju, 2 meseca proces formiranja vlade, malo toga se uradilo da bi izveštaj bio takav da Evropska komisija može savetu da preporuči da sa Srbijom otpočnu pregovori. To naravno ne znači da mi nećemo dati sve od sebe da do kraja godine učinimo taj značajan korak u procesu integracija i da ne želimo naprosto da prepustimo sve sad slučaju. Hoćemo, ali ponavljam, treba budemo realni. Ostalo je još 3 meseca. Što se samog izveštaja tiče, on važi za period od oktobra, odnosno septembra prošle godine do septembra, oktobra ove godine. Podsjetit ću samo da je vlada formirana 27. jula ove godine i da se te negativne neke stvari koje se budu pojavile u izveštaju, a bit će ih, ne mogu pripisati novoj vladi jer je naprosto period izveštavanja takav da se odnosi na prošlu godinu. To da li će biti izveštaj pozitivan ili negativan, to ne treba spekulišemo, on će biti objektivan. Jer taj izveštaj Evropske komisije daje presek stanja, konstatuje šta je urađeno, šta nije urađeno. I čim budem dobila taj izveštaj, a putujem u Brisel već sledeće nedelje na razgovor upravo oko izveštaje, uradit ćemo jednu analizu prošlogodišnjeg i ovogodišnjeg i uporedit ćemo, vidjet ćemo u kojim oblastima smo napravili neki napredak, u kojim nismo i šta je to šta treba uraditi da bi sledeće godine taj izveštaj mogli da nazovemo zaista pozitivno.